Danas smo došli u tenis klub Green Set u Jajincima. Po meni jedan od najlepših klubova u Srbiji. Pričat ćemo o teniskim podlogama. Ja sam Nenad Marković, vlasnik firme Klub Koncept, koja se time bavi. I tema će biti sve uobičajene teniske podloge, a i nešto noviteta. Nenade, ovde smo u Green Setu, jednom prelepom klubu u Jajincima. Možeš li da objasniš za naše čitaoce kakva je podloga u pitanju? Jer znam da je tvoja firma pravila ove terene. Jeste. Ovde smo mi pravili ova dva teniska terena i onaj mali tamo košarkaški. Ovaj ovde teren iza nas, on je urađen 2007. To je akrilna podloga, kao i ova gore. Ima nekih razlika u njima, o kojima ćemo sada da pričamo. Što se tiče tih akrilnih podloga, one su u principu sve slične, ali razlikuju se u tri neke osnovne varijante. Jedna varijanta je, i to je najosnovnija varijanta, je samo se radi iz četiri premaza, pošto su ti materijali u tečnom stanju, rade se u premazima i oni se sastoje iz ravnjujućeg sloja, jednog ili dva ravnjujućeg sloja i dva ili tri završna igrajuća sloja. Sledeći, malo da kažem, konfornija podloga je podloga sa gumenim slojevima u sredini. I to su isto slojevi koji su u tečnom stanju, oni se nanose u 3 do 7, 8 namaza i oni se nanose posle tog ravnjujućeg sloja, a pre ovih završnih slojeva. Recimo, to je ova vrsta podloge. I ovde vidimo taj ravnjujući sloj, pa onda ovde ide nekoliko nanusa, malo krupnije gume tečne, pa malo sitnije, pa onda ti igrajući slojevi. Treća vrsta akrilnih podloga je najkonfornija zato što se ona sastoji iz najdebljeg gumenog sloja i taj gumeni sloj je u stvari gumeni tepih koji se narola na betonsku ili asfaltnu podlogu, na zalepi celom površinom i onda se rade završno 3-4 igrajuća sloja. Koliko su dugotrajni ti tereni i evo recimo kad su ovde napravljeni tako koliko... Ovaj donji je napravljen 2007. i on još uvek nije obnavljen, što govori koliko je to dugotrajno. Naročito su dugotrajni kad su u pitanju dvoranski uslovi ovde, da kažem to unutra, pa nisu izloženi atmosferskim uticajima i to traje jako dugo. Onaj gornji teren je urađen kasnije, ali i on je u odličnom stanju i razlika između ova dva terena je upravo taj što je ovaj tvrđa varijanta, a ova je ta najmekša varijanta sa tim gumenim terenom. Aha, znači ta podloga određuje tu brzinu. Ne, brzinu. I tvrdoću. Tvrdoću da, i to je stvar komfora, ali nije kvalitet tu u pitanju, jer na primjer Indian Wells se igra na potpuno tvrdoj podlozi bez gumenih slojeva, Australian Open se recimo igra na ovoj sa ovim premazima, ovakva podloga sa gumenim tepikom se na primjer igra turnir u Miami. Tako da, sve... A brzina zavisi od kombinacije tih faktora? Brzina pre svega zavisi od količine kvarcnog peska i njene granulacije u završnim slojima. Znači, ako se stavi krupnija granulacija i više kvarcnog peska, teren će biti sporiji. Sećam se jednom da je na Mastersu u Parizu, ne znam da li se ti sećaš, napravili su stravično brzu podlogu, to je pre jedno dve godine bilo. I sad, ko je dobro servirao, teren nije imao šanse da izgleda. Međutim, to su sada podloge koje ćemo spomenuti, to nisu akrilne podloge što je bilo u Parizu. U stvari, ja se ne sećam sada na koju tačnu godinu misliš, zadnjih nekoliko godina u Parizu se igra na akrilu i ona može... Ako je to ta godina, onda to jeste bio akril i ona može da se napravi izuzetno brzo i tad je, koliko se sećam, Ljoga dobio novak. Jeste, servis vole. Jeste. Inače, tendencija je u zadnjih 30 godina da se podloge usporavaju. I pre recimo 80. godina svi su skoro igrali servis vole na akrilnim podlogama jer je to bilo mnogo brže. Sada je to toliko usporeno da neke podloge kao na primjer Indian Wells su brzina maltene kao šljak.
Tako da je to tendencija, pre svega zbog toga što se izgubila atraktivnost jer je bilo prebrzo. 80. godina su počeli igrači jače da serviraju dolaskom Bekera i ostalih. I onda su poeni bili mnogo kratki i tu nije bilo neke igre, naročito ne sa osnovne linije. Tako da su oni to usporavali i sad je to vrlo sporo, čak i travnate podloge su sada sporije nego što su bile. A evo sad recimo ide US Open, kasnije posle u januaru će biti Australian Open. Da li možeš za naše čitaoce da objasniš na kojim podlogama se igraju ti turniri? Konkretno Group Concept, on zastupa američku firmu PlexiPave. I PlexiPave je, da kažemo, najveća firma u toj oblasti. I na PlexiPave-u se igra, na primjer, Australian Open, igra se Indian Wells, igra se Qatar Open, igraju se mnogi drugi turniri. Konkretno, US Open se igra na DecoTurfu. E sada, PlexiPave je, to nije možda previše interesantno za naše gledalce, ali možda nekome jeste, je u vlasništvu firme California Sports Corporation i oni su takođe vlasnici brendova i DecoTurf i Rebound Days i još nekih, kao na primjer Premier, što znači da u stvari je to sve jedna ista firma koja ima nekoliko brendova i ljudi uglavnom misle da su DecoTurf, ljudi koji su u ovom poslu, misle da su DecoTurf i PlexiPave konkurencija, u stvari oni su u vlasništvu iste firme i oni su praktično vrlo sličan proizvod i znači neke nisu, variacije tako je, oni su to uradili da bi kontrolisali praktično celo tržište i oni to i rade jer DecoTurf i PlexiPave većina turnira se igra na tim podlogama. I oni su najveća firma. Australiji? Australija je PlexiPave. Australija je PlexiPave i uglavnom svi turniri koji se igraju pre Australije, kao na primjer Katar, je PlexiPave, jer igrači žele da pre Australije se već navikavaju na podlogu i onda igraju i onda organizatori turnira pre toga uglavnom stavljaju PlexiPave. E sad, ne znam, verovatno smo rekli uglavnom sve što je najbitnije o tvrdim podlogama, tim akrilnim, ali ja znam da tvoja firma pravi i šljakaste podloge i neke malo variacije na tu temu šljakastih podloga. Možeš da objasniš za naše čitaoce? Jest. Moja firma ne radi, mi jesmo uradili nekoliko šljakastih terena klasičnih, ali u principu ne radimo to. Radimo novi jedan proizvod koji u stvari možda nije toliko nov na svetskom tržištu, ali u Srbiji je svakako nov zato što ih još nema, ni jedan teren, a to je firma Pavitex, čiji smo mi zastupnici za Srbiju, koja proizvodi podlogu koja je veoma interesantna jer ona ide u varijanti sa pravom šljakom i sa kvarsnim peskom. To je podloga koja je na tepihu. To je znači to. Znači, to je ta podloga koja se lepi na betonsku ili asfaltnu podlogu i kada se ona nalepi, na nju se posipa šljak. E sada, imamo varijantu kada se posipa prava šljaka, čak oni u svojoj ponudi imaju šljaku Roland Garrosa i mogu to da isporuče. I to se tako pospe da se praktično ovaj tepih više ne vidi i vi igrate praktično po šljaci. Što znači, imate identične uslove kao na šljaci, isti odskok, potpuni ugođaj kao na šljaci, ali velika prednost te podloge je što je teren stalno idealno ravan. Kao što znate, na šljaci imate problem što tereni uvek nisu idealno ravni, naročito na početku sezone kada su mekani, oni obično pred svaku sezonu... Staraju se neke rupe. Jest. Oni i pred sezonu treba da se prekopaju, pa ponovo da se urade. Ovde nemamo taj slučaj. Znači, to je podloga koja se jednom uradi, stavi se šljaka recimo na regularan teren od šljake, ide 60 tona šljake u ta završna dva sloja šljake, ne računajući one slojeve ispod, a ovde ide samo 4 tona šljake. Tako da ima mnogo manje šljake koja uvek po potrebi može da se doda, ali imamo uvek idealan odskok i nemamo skoro nikakvu potrebu za održavanje. Znači, nemamo proleće da se teren prekopava, može da se igra u zimskim uslovima kad nema snega i kad nije baš mnogo mokro.
potreba za zalivanjem je mnogo manja, znači to praktično samo treba da se drži vlažnim, znači nema onog velikog zalivanja kad treba da natopite terene kad je jako toplo, nego se to samo poprska da ne bude prašnjavo. Tako da je ta podloga vrlo interesantna za ljude koji žele kod sebe kući ili za klubove koji ne žele da ulažu u održavanje, koji nemaju mogućnosti za mnogo zalivanja, koji ne žele da troše na personal, na valjanje terena i tako dalje, već to urade i praktično uz minimalno održavanje taj teren je godinama dobar. A znači igraju na šljaci, navikli igraju su na šljaci. I vole. Da, e, sada, prednost takođe je kad se kod kuće to stavi, što vi zaista na šljaci normalno, ako se ne igra, taj teren je uvek mekan i on nikada nema dobar osuk. A ovaj teren možete da imate kući i ne morate da igrate na njemu i on je uvek spreman za igru. Znači neka vikendica ili nešto. Da. Jeste. Mana, znači, ovoga terena sa šljakom je što je to ipak šljaka. Znači, kada duva vetar, vama to nanosi u kuću ili u bazen ili kontaminira, da kažem, okolinu mnogo manje nego pravi teren od šljake, ali opet izađete sa prljavim čarapama sa terena i do, u neku ruku postoji određena kontaminacija što se toga tiče. Zbog toga su oni izmislili teren koji nema pravu šljaku, nego ima kvarcni pesak koji je obojen u boju šljake i on iz daljine izgleda isto kao šljaka i ima vrlo, vrlo slične karakteristike šljake, ali nije šljaka, nego je kvarcni pesak. I vidjet ćemo na snimku kako Gustafsson, bivši top 10 igrač, igra na toj podlozi. Znači, ona je interesantna u tom smislu što tu nikakve kontaminacije nema, znači taj kvarcni pesak ne može da bude oduvan vetrom, ne ostavlja nikakve tragove na obući i odeći, znači takođe ne može da zaprlja okolinu i on uopšte ne treba da se zaliva. Tako a osjećaj da, je sličan kao igranje? Osjećaj je sličan, ali opet nije, da kažemo, kao prava šljaka, već je imitacija šljake koja je najbliža šljaci što može biti, a velika je prednost što znači održavanje uopšte nemamo osim čišćenja, tako da je to najinteresantnija podloga po meni za rezidencijalne objekte gde ljudi žele da igraju na šljaci. Znači, akril je u suštini dominantan tu zato što akril takođe nema nikakvo održavanje osim čišćenja, i on je, da kažem, najpopularnija podloga u svetu za svaki tip igranja tenisa, i takmičarski i rekreativni, jer naročito u Americi imamo puno javnih igrališta gde oni ne žele da imaju bilo kakvo održavanja i jedino takva vrsta podloge tamo može da postoji, tako da je akril u tome neprevaziđen, ali naravno da postoje ljudi koji više vole da igraju na šljaci. I naročito Srbija i ovo okruženje, da, nekako evropsko, postoji ta tradicija, da. Postoji tradicija, navikli su šljaku, ovo je odlična alternativa. Dobro, ja mislim da smo pokrili uglavnom u toku ovog razgovora najvažnije te neke teme iz sportskih podloga koje se ovde koriste, to je teniskih podloga u Srbiji. Jel možda treba da spomenemo još neku možda podlogu koju vaša firma ima u ponudi? Pa gledajte, Group Concept ima sve sportske podloge u ponudi, znači mi radimo i teniske podloge i ne teniske podloge i više namenske podloge, znači bukvalno sve podloge za sport. Da, ovde isto postoji teren za košarku. Jeste, tu gore ima košarka, što to je isto ova akrilna podloga, ona je zaista više namenska i mnogi sportovi mogu da se praktikuju na njima. Ali ako se vratimo na tenis, možda je to samo interesantno za gledalce, postoje u suštini samo tri podloge na kojima se igra tenis, ozbiljan tenis, a to je akril koji je većina turnira svetskih, onda šljaka i onda prava trava. Naravno, ta prava trava imamo samo sad oko Wimbledona, par nedelja pre i posle. Sve ostale podloge su više, da kažem,
nestale iz upotrebe. Do skoro se, do pre 10 godina, se igralo na PVC podlogama u dvoranskim uslovima, ali se to izbacilo upravo iz onog razloga o kome smo govorili, jer je podloga previše brza. To se igrao, Moskva se igrala, Beč se igrao, Zagreb se igrao do pre 10 godina. Međutim, oni su svi prešli na akril, zato što PVC podloge su jednostavno prebrze i one se više ne koriste za tenis. Da, ne odgovara ni igračima, verovatno, koji su navikli na... Tako da, je, na drugi tako je. Ovaj PVC je praktičan zato što je on relativno montažno-demontažna podloga i u dvoranskim uslovima je to ključno, jer naravno taj teren mora da se montira i demontira posle turnira. Tako da su sada izmislili, ne sada, ali pre određenog broja godina, su izmislili, znači, drvene, obično su to drveni paneli koji se međusobno spajaju i zaključavaju i oni su premazani akrilnim materijalima i onda oni to pred svaki turnir spoje i posle rasklope. Oni služe kao neka podloga, znači. Oni služe kao podloga koja je bolja nego da kažemo da bude asfalt ili beton, jer je ipak malo amortizujuća, ali služi upravo iz razloga da može da se demontira i odnese. Da, da, što vjerojatno pojeftinjuje da se ne pravi cijel teren, ne bi se ispatilo. Tako je, to pojeftinjuje u tom smislu, ali je inače taj teren daleko skuplji nego običan teren koji se namaže samo na postojeću podlogu, zbog toga što ima tu konstrukciju koja je sama po sebi skupa i, i zbog toga je taj teren sam po sebi skup. Ali postoje firme koje te terene imaju i oni se bave iznajmljivanjem tih terena i tako to funkcioniše. Znači, većina turnira dvoranskih, oni nemaju svoj teren, nego oni ga uglavnom iznajmljuju od tih firmi. Ali, kao što sam rekao, to je sve sada postao akril, čak i u tim dvoranskim uslovima gde je bio PVC. Ranije se igralo i na vešačkoj travi i vešačka trava je interesantna podloga za rekreativan tenis, ali ozbiljan tenis se ne igra na tome. Postoje još neki juniorski turniri i nešto ITF ženskih turnira koji se igraju na travi, ali je to vrlo retko, jer trava takođe ima brz odskok, ima nizak odskok, rotacija nema, naročito spinovi nemaju neki efekat na tome, plus igrači mogu da se okliznu tu podlogu i da se povrede, tako da ozbiljan tenis se na tome više ne igra. Tako da, kao što smo rekli, tenis se danas igra na akrilu u najvećem broju slučajeva, pa na šljaci, što se tiče takmičenja, i na pravoj travi. Sada, kada neko ima svoj klub ili svoje imanje, dvorište i želi da napravi teren sa nekom od tih podloga o kojima ste govorili, šta je sve potrebno da posjeduje? Šta je sve ta osnova na kojoj se pravi? Kako izgleda taj proces? Pa sada, zavisi u koje podloge, ali ćemo sve podloge da pređemo. Znači, u svakom slučaju, za rezidencijalne objekte, što uključujem i hotele, je najbolje da se ne radi klasična šljaka, zato što ona zahteva preveliko održavanje koje u prvih nekoliko godina dostiže investiciju koja nešto skuplja kod ovih drugih terena i znači za 3-4 godine već to ispada skuplje. Tako da, i plate za osoblje i svašta. I voda i plate za osoblje i stalni taj, da stalno to održavanje, dodavanje šljake, prekopavanje proleća. Drugo, šljaka zaista na njoj mora stalno da se igra da bi ona bila dobra. Tako da, u svakom slučaju, znači, za rezidencijalne objekte preporučujem akril ili top clay ili top sand. Što se akrila tiče, u spoljnim uslovima obavezno treba uraditi asfaltnu podlogu određenog kvaliteta. I ta asfaltna podloga treba da bude određene debljine, dvoslojno urađena, koja inače ide na pripremljenu podlogu ispod asfalta, znači, kao što se inače pripremlja. Mora da zadovolji specifikacije da bi to trajalo. Tako je. Ne samo da bi trajalo, nego da bi moglo da ispane dobro. Jer asfalt se postavlja finišerom i finišer je težak. I on kada uđe, ta podloga već mora da bude dovoljno utabana, dovoljno pripremljena za asfalt. To znači, asfalteri znaju kako to treba da bude, ali to je znači kopanje zemlje do zdravice, stavljanje lomljenog kamena u određenoj debljini, valjanje teškim valjcima i da to onda kad uđu kamioni i finišeri, da to više ne propada. Jer ako malo propadne, tu se prave bare i te bare vremenom
ovaj, uništavaju taj teren, mislim, one uništavaju ga pre svega estetski, zato što te bare ostavljaju fleke koje ne mogu da se očiste posle određenog vremena, a i vremenom kad je teren stalno u vodi, to ga oštećuje na neki način. Naravno ako se radi ta tanja varijanta terena. Na tome krucijalno je da se ta priprema uradi dobro i ide asfalt na spoljne uslove. Na unutrašnje uslove opet je bolje asfalt, ali može i beton. Beton se u spoljnim uslovima ne radi zato što on hidroskopan, on zna da pukne i pošto kad se ovo... Kad je preniska temperatura, u stvari voda, kad da, on jeste, led, prvo sve. Sam po sebi je hidroskopan i on upija vlagu iz zemlje i iz vazduha i pošto ovi premazi su većinski paro nepropusti, znaju da se plove plikovi po njima i ove, i to praktično ne može da se više popravi. Tako da obavezno izbeći beton za spoljne uslove. Unutra, pošto nema te vlage, pošto nema tolike razlike u temperaturi, unutra može da bude i betonska podloga. Tako da tu imate trošak zemljanih radova, imate trošak asfalta i onda se radi sama krvna podloga. Što se šljake tiče, vi imate slično to, samo nemate tu asfaltnu ili betonsku podlogu. Takođe, za šljaku treba da imate taj lomljeni kamen u određenoj debljini da bi ta voda mogla da prolazi i da se odvodi gde treba, tako da je razlika u pripremi u asfaltu. Što se tiče top clay-a i top sanda, tu treba takođe da se uradi asfaltna ili betonska podloga, s tim što taj asfalt i beton ne moraju statički da budu toliko jaki kao za akril, ali treba da po mogućstvu budu vodopropusni beton ili vodopropusni asfalt. To su sada posebni betoni i asfalti koji se rade i nije to problem raditi. Tehnologija je napredna. Jeste. Zašto? Da bi ta voda prolazila kroz teren i da bi se drenirala, da se ne bi zadržavalo, naročito ako padovi nisu dobro urađeni, onda se zadržavaju bare i onda ako padne veća kiša, onda će teren budu vod. Tako da to mora se izbegne, tako da za top clay i top sand treba da se uradi vodopropusni asfalt i beton i ti tereni i akrili i ove varijante šljake o kojima pričamo su skuplje upravo zbog te pripreme. Kada radite, na primjer, vešačku travu radite na vrlo sličnu podlogu kao za šljaku. Znači, za nju nije potrebna betonska ili asfaltna podloga, može da ide to, ali nije potrebno, već može da ide na lomljeni kamen, na određene debljini, uvaljano i i u tom smislu je vešačka trava takođe malo povoljnija u nabavci. Znači, razlika je u tome što se ta investicija kroz nekoliko godina isplaćuje kroz troškove održavanja, koji su minimalni. Jeste. A naročito, kada kažemo, u kućnim uslovima, čak je i to, da kažemo, i troškovi su tu sekundarni, jer vi zaista ne možete da imate stalno čoveka kući sa valjkom. Morate da zovete, da govorate. Tako da mislim da za kućne uslove je potpuno besmisleno raditi klasičnu šaku. Naravno ako imate bazen pored gde će stalno da vam vetar duva, a i u kuću će da vam duva šljaku. Tako da su to stvari koje su već svuda u svetu definisane. Kod nas ima ljudi koji imaju svoje terene u dvorištu. Ja čak znam neke koji su napravili šljaku i koji su zažalili zbog toga, praktično ga nisu ni koristili, koliko je taj teren bio loš, jer ga nisu održavali kako treba, što zaista nije ni moguće u kućnim uslovima. Da. Znači, bolje da neko sasluša ovo, pa kad se odlučuje da ima neku informaciju... Jeste, inicijalno veća investicija, ali definitivno se više isplati i ti tereni su izuzetno dugotrajni. Govorim i za Paviteksove, Top Sand i Top Clay, a i zakrivna podloga. To su podloge koje traju praktično onoliko koliko traje podloga ispod. Znači, ako je asfalt dugovečan, ako je dobro urađen, ako asfalt ne pukne, što se dešava da asfalt pukne posle 10-15 godina, onda kad asfalt pukne, pukne i ovo. Ali to može da traje i mnogo duže, može asfalt da ne pukne i 20 godina. Ovi tereni akrilni, oni uvek mogu da se osveže sa jednim ili dva nova sloja i da izgledaju kao novi svakih 4-5 godina, u zavisnosti. Znači ti premazi se od toga. Jeste. Drugo, ti tereni se vremenom od korišćenja malo i ubrzavaju.
mada konkretno ovaj teren iza nas, on jeste bio sporiji 2007. nego danas, ali on ni danas nije toliko brz da je neophodno uraditi obnovu terena. Iako je eksploatacija bila izuzetno intenzivna ovde, naročito u prvim godinama postojanja ovog kluba. Da vidimo sad i raspust i, kako bi rekao, leto, 22. jula, puno je sve. Jeste, tako da ovaj klub lepo radi i mislim da su se odlučili na varijantu odgovarajuću za ovaj klub. Oni su na gornjem terenu imali šljaku i uvideli su da šljaka je posebno problem u dvoranskim uslovima zato što nema sunca i ta šljaka nikada ne može da stegne i da bude ravna podloga kad je bez sunca, kada nije napolju. Plus, u dvoranskim uslovima šljaka klasična bude vlažan vazduh, bude stalno neko kondenza i vrlo je loše i za balon, a i za tvrde objekte kada imaju šljaku jer se javlja buđ u balonima, konkretno kondens. Tako da, svima je poznato i koji imaju decu koje treniraju, da, znaju. Jeste. Drugo, sami uslovi nisu baš tako zdravi zato što je vlaga stalno u toku zime u balonima. Da, posebno za trenere, da, jest. I za decu. Jeste. Tako da, ko želi u balonu da ima šljaku, ovo je idealna varijanta zato što se skoro ne zaliva, nema te vlage, a igrate na šljaci. Tako da, naročito, top clay je za unutrašnje, ljudi koji hoće unutra da imaju šljaku, mislim, jedino pravo rešenje. Hvala.